Ekipa emisije Radim Gradim nalazi se u Bulevaru Kralja Aleksandra broj 361 kod naših prijatelja u farbari Color Shock. Treba da se kreći, treba da se farba, nešto da se maže, neka ograda čini mi se, tako da sve ono što vam treba za kuću i oko kuće možete naći u ovoj farbari kod naših prijatelja, već sam rekao farbara Color Shock. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Stigao mater. Ponovo. Pa ponovo, uz vašu pomoć i uz pomoć farbara ja sam naučio da radim. Odlično. Postao sam poluprofesionalac. Dobro, dobro. E sada, pošto znamo da u farbari Color Shock ima dosta toga da se kupi, ili tako, dosta toga da se nabavi za kuću oko kuće. Jeste. E sada, ja gledam ovde bekament, ili tako? Da. Malo teže. Jeste. Pravili smo baš onu boju KC-u neku smo pravili. Danas će mi opet trebati nešto za krečenje, nešto ćemo da mažemo, nešto ćemo da farbamo. Recite mi što se tiče bekamenta, zanimaju boje koje su otporne na mokro brisanje, boje koje su otporne na pranje ili klasične disperzivne boje? Klasična disperzivna bela boja, ništa nećemo da toniramo. Za koliko kvadrata otprilike? Pa treba će mi za jedna kanta od 8 kg, znači za... To je za nekih 30 kvadrata. Da, za jedan zid. Da. Nije. Dobro, to je ovo ovde. To je ta sa okruglim poklopcem. E, što se tiče krečenja, to je. Što se tiče mazanja, treba da se premažu metalna vrata, bela boja isto da bude. Ako dođete da vam pokažem. Evo, izvolite, niste mi rekli samo da vam treba osnovna boja za metal ili završna lak boja? Treba mi i masna farba. A ovo i dalje smo amateri. Pa, tako su mi rekli. Ale masna farba je stari izraz. Recite mi, vama je metal već ofarban zaštitnom bojom, pa vam treba u kojoj boji treba? Metal je već, nije više ni ofarban. On je bio nekada ofarban, ali se je farba oštetila. Znači, hoćete samo da matirate i da premažete novi sloj boje. Ako vi tako... Zato vam treba emaj lak. Aha, dobro. U beloj boji. Mi ćemo preporučiti ovaj kao... Vitexov je jedan od kvalitetnih emaj lakova na tržištu, a povoljno sa cenom. Dobro, super. Što se tiče amaterstva, možda sam bio u krečenju, više nisam. E, sada, kod ovoga u pravu ste, verovatno jesam. Znači, nije masna farba, nego se kaže emaj lak, završna emaj lak. Drvo, to je na uljanoj bazi. Bitno je da kad čovjek dođe kod vas i kad traži nešto, da vi razumete šta meni treba. E, tako je. Ovo ćemo koliko god možemo. Dobro, bela, e sad šta znači ovo 8 kvadrata, 8 do 10? To je pokrivnost u jednom premazu, u jednom sloju. Jedan premaz, znači. Nanosi se nekom četkom, pretpostavljam. Četka, valjak, pištolj, pošto vi niste profesionalac, pištolj nemate, četka ili valjak? Nemam dozvolu, znači za četku, može. Četka ili valjak? Koje četke? Odlište pogledaj. Znači, koja četka? Za emaj lakove preporučujemo Beorolove lak četke, samo zavisno od dimenzije, ne znam koliko ima falceva, koliko ima ravnih površina na tim vratima, koja četka može da vam pomogne. To su to ravna vrata. Pa nisam ja gledao ta vrata, to će da radi verovatno neki majstor, pošto sam ja amater, ja ću samo da gledam kako on radi. Da učite. Pa ću da skinem kako se to radi, da. Znači, uzet ćemo neku Beorolovu četku, a... Pomoći ćemo vam sa ovom većom četkom za velike glatke površine i možda će nam trebati jedna manja za ivice koja bi ova prelazila i mazala bi nešto drugo. Što da ne, perfektno, može. Recimo ovako nešto. E, dobro. To je to. Kada sam pomenuo na početku bekament, odnosno ovu belu za zidove, tu će mi trebati, kako bi profesionalci to rekli, teleskop. Jeste. Jel' tako? Naravno. Da, i na teleskop ide i četka. Ili valjak. Odnosno valjak. Ima i četka. Četka za teleskop je ova ugaona četka, podesiva četka, koja znači od određenog ugla može da se napravi nagib. Možemo da uzmemo za ta početnička ili... To ćete sad sami raditi. Da, da, naravno. Imate ovaj hobi valjak ili hobi ekstra valjak. Razlika je u tome što hobi valjak nanosi nosim manje boje i manje prska. Hobi ekstra valjak će poneti više boje, malo će više da prska, ali ćete moći iz jednog valjka više kvadrata da odradite. Dobar, to ću ja nešto da zaposlim, ja ću samo da mu odnesem, a on neka radi. Ja sam ipak menadžer. Recite, samo koji valjak da vam je... Onda oba. Oba. To je teleskop? Jeste. To je teleskop od 2 metra, to je srednja dimenzija, znači podesiv je, ne mora stalno da bude na visini od 2 metra, lako se podešava, poput vijka se zategne i samo se nasadi ručica od valjka. Dobro, ovako. I onda nam ostaje da radimo
Upa, super. Fenomenal. Dobro, naravno, skine se ovaj celofan. Naravno, i već ste pobjegli od amatera. Ma kakvi amater? E, dobro, teško se skida, ali to je dobro. A Beorol, to je domaći proizvođač? Jeste, to je domaći proizvođač alata. Nalazi se, direkcija im je na Banovom brdu, a proizvodnja im je u Resniku. A znate vi kako se pravi ove četke? To je ipak pitanje za njih. Fenomenal, morat ćemo da odemo do ljudi u Beorolu da vidimo kako se ovo pravi, na koji način se dobije ovako. Pipnite, ste pipnuli? Znam ja to šta je. Fenomenalno. Dobro, to mi treba, idem da radim polako. A ovo? Ovo su tapete, belgijske vodootporne tapete. Znači možete ih staviti čak i u kuhinju ili u kupatilu. Fenomenalno izgleda. Znači osim što ljudi dolaze u farbaru za neke druge stvari, sad dolazi po tapete. Naravno. O, sad imate bolje kese. Jeste, ali nažalost ostala je samo jedna. Čekamo da nam pošalju iz Bekamenta novi kuru kesa. Pa dobro. Iću za vas, dobra. Jeste. Za takve mušterije. Ovo ćemo da rastopnemo da može da stane. Videli ste šta god vam treba, znači ako ćete da krečite, da farbate, da mažete, ako ćete da lepite tapete, što da ne, dođite u farbaru Color Shop, tako? Hvala. Hvala vama, prijatno. Prijatno, doviđanja. Za farbanje vam je potrebna boja, jedna manja četka za nepristupačne delove koje budete farbali, valjak i držač za valjak. Pošto ja imam moga prijatelja Saleta, on je otišao u radnju i ovo mi je sve nabavio i doneo. A vi ako budete hteli nešto kod kuće da sami farbate, nađite nekoga Saleta da vam donese boju, valjak, četku i držač za valjak. Za bojanje ovoga zida opredelio sam se za ovu disperzionu boju, koju pre upotrebe trebam promešati, pa ako je gusta, dodati malo vode. Sam razblažio boju sa vodom, četkom ću nepristupačne delove, znači ovo ovde oko vrata, ispod ovog kabla, da obojim sve. Odlika ove boje koju mi je Sale doneo je ta što je dobra pokrivna moć, u stvari velika pokrivna moć. Za visoke delove zida i plafone vrlo je praktično i korisno koristiti ovaj produžetak, takozvani teleskop, koji se jednostavno namešta na valjak. Ova dužina teleskopa mi je sasvim odgovarala, a po potrebi on može još da se produži. We'll be right back.
Kao što vidite, prvi sloj sam naneo, koji je sasvim solidno pokrio ovu površinu. Sačekat ću da se osuši, pa ću još jedan sloj da nanesem da to što lepše izgleda. Kao što vidite, i drugi sloj boje sam naneo i sad sasvim pristojno izgleda ovaj zid. Videli ste da je to vrlo jednostavno, to možete i sami kod kuće da uradite ako budete imali potrebe za krečenje.